I pozdrav youtuberi, dobrodošli u novu epizodu na mom kanalu. I danas, posle malo dužeg vremena, snimamo Clash Royale. Igrat ćemo neke batlove i da, ušao sam prvo arenu 11, ali gubio sam tu strašno pa sam ispao arenu 10. I evo, klan chest nam je baš slab, nemamo ni 5 od 10. Evo, veliki pozdrav za sve moje frendove, pozdrav za Srđana. Njega verovatno svi znate iz ostalih klipova. Pozdrav za Supercella, Žare Denov, Jerome ASF, Vića Kralj, Meke, Bruce Lee, IHF 2001, Nikola V, The Killer Pro, BRL P96, JT4, Dragan Ćubin. To mi je malo smešno, to je neki čovjek. Dobro, motherfucker 01. HVMC, Super Guy, Nightmare, Andri Tata, Hej Huga, Čeran i Stefan, Dupacov, Prokin, Dima i Vuk, Thug Life, Sirius Black, Nikola, NDPS JT, Nikolatus, 210920000, Gmazina, Night Marion, Velja, Luka, Petar King, 27, Vukašin, Doktor, Pop PFK, Himi 2898, Mlad Džomla, Boban Rus, Hektor, Logir Pro, X-Men King, Nemanja Kralj, Mali Radojica, Mihajlo, Miloš, MTV, Miki Car, Kraljica, Zmajo, David 104, Luka Zvesta, Dunja 123, Dima Totcer 2, Kisela, Jabuka 69, Buka Prokić, Kraljica Duka, Daki BG, Đole, Đorđe Pavlić, Miki Žiki i Roro. I evi ga. I sad ćemo da odemo jedan battle. Inače, hvala vam za 118 ili 19 subscribera. Za vama se to čini možda da je malo, ali meni je to fenomenalno. Inače, pored mene je tu moj brat Srđan, iz klipova nekih, znate ga već. I sljedeća epizoda će biti vjerovatno NBA Live. Ali novi NBA Live 16. Tako da to je još bolji. Ja ću print udariti musketara, hoće. Da li će mi to neće. Ne može mi se. Imat ćete link u opisu videa od Srđanovog Instagrama, pa zapratite ga. Da dođe što pre do 500 followera. Pošto mi jako malo fali. Dobar je stvarno. Oh no, ne, nisam trebao da bacim zap na ove. Sjebao sam se. Aj, uništite ga, dobro, uništili su ga, da sad nije lakše. Da, ovdje će biti zeznuto. Morao bi malo tamo ispred da bacim, da uhvatim musketara, tako, eto. O ne. Bar će ga uništiti, nadam se. Dobro, sad je bolje. I bandit se lako, dva put je udario bandit. Iskinuo nam je, boga mi, 500. Znači, bandit je mnogo dobra karta, legendarna. Ali po meni je najbolja legendarna Lumberjack, ne znam zašto, ali on mi je omiljeni. Ja ću Lumberjack uništiti, ove neće, oći jednog. Ja moram se braniti ovdje od Hoga. Ne, joj, kako sam se zajebao. I on nam je skinuo baš ovdje mnogo, dosta damage-a. Ovdje smo se zeznuli baš. Hoće princ udariti, joj neće. Ovo će biti zeznuto baš. Dobro je bandit se lokao na ove skeletone.
Idemo sa Graveyardom, on će baciti Mega Knighta, neće baciti musketarku. Ali bacio tek posle Mega Knighta, kasno malo s Mega Knightu. Znači dohvatiti sve becove hoće. Baci se. Ovu ćemo izgubiti ljudi vjerovatno, ali nema veze. Da, ovu gubimo. Ali nema veze. Well played. Ajde odigrat ćemo sa Srđanom jedan friendly kad završi. Da vidimo kakav je igrač. On sad trenutno ide. On igra 2 na 2. Vidite overtime. I to je to. Mogu je da pobedi Srđan, ali ne vedi, sad ćemo ga izazvati na friend. Da vidimo ko će biti bolji. Ajde nek bude... Ajde, ima draft. Šta uzeti ovdje? Ovo ćemo. Znači super smo karte izabrali. A i nismo na vaše karte dali Srđanu. Idemo. Idemo s lavom i gold barrelom. Hoće se musketar lakati? Neće. Ne, neće dohvatiti. Ne. Sjebao sam se sa žešćem. Ja sam se žešće zeznuo, ali nema veze. Ovo je friendly, ono. Ne znam baš da igram sa ovakvim dekovima da imam lavu. Lavu ne volim, baš ne volim da igram sa lavom. Ali dobro. Ovdje ću izgubiti to žešće. Ali bar jednu kulu da mu uništi. Ovdje ćemo puknuti ljudi žešće. Ali dobro. I ljudi, pišite mi u komentarima šta želite da snimam. I zapratite moj Instagram, imat ćete isto u opisu videa. Ajmo ja na jednu kulu, idemo. Balon, moram se joj. To je to ljudi. Da vidimo samo da li ćemo jedno da mu srušimo. Ajde, možemo. A, ne možemo. Neće biti ništa. To je to. Well played. Ne volim baš ovaj draft da igram. Nikad ne mogu jedan ceo challenge da završim. Ajde, sad će Srđan mene jednom izazove. Okej. Ovo ćemo. I...
Znači, Srđan je sad rekao da dobije moju omiljenu kartu, verovatno svi znate koja je to. A ja sam dobio. Aha. Sad ćemo da vidimo. Joj, zašto sam bacio lovu? Srđan ima graveyard. Hoće Peko srušiti tower, da. Srušit će Peko ovaj tower, ali i golem će možda meni srušiti. Moj tower se dobro drži. Evo gledajte, a dobio sam, sad je Srđan rekao moja omiljena karta. Ali, da, ali ne u smislu omiljena, nego, znate, Lava Hound. Znači najgora karta, ubedljivo. I Srđan je u blagom vođstvu. Zašto? Slučajno sam postavio. Fuck. I opet će Srđan pobediti. Dobro, nije nam srušio tower, ali će srušiti ubrzo. A zašto? Opet sam se zebao. Okej. A ne. Šta je to, ljudi? Izgubio sam. Opet, Srđan je bolji igrač. Ne mogu da počnem, evo, počeo sam. I ljudi, to je bilo to od ove epizode. Nadam se da vam se video svidao. Ako jeste, obavezno bacite like, share i subscribe. Sljedeća epizoda će biti NBA live, da dominamo minione. I mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!